mi smo tu kao opština da to prepoznamo. Koliko sam video iz onih izveštaja, to je negde preko 3.500 učesnika ove godine, što znači i za privredu Zemuna i za naše hotele i smeštajne kapacitete, što je velika stvar. Znači, mi ovim radimo jednu opštu, društvenu i dobru stvar kao opština što vama pomažemo.